Gde ste bre ljudi, a? Jeste li vi ljudi moji spremni za ovo noćno jebanje u kanteru, a? Ja se izvinjam što ste malo čekali. Ali jednostavno nameštamo neki fast cup prvi put u životu. Jako je zajebano i retardirano, moram da vam priznam. Tako da igramo, znači mi Master Guardianima protiv nekih lemova. Tako da mislim da će da nas izlemaju jako. Ali dobro ljudi moji, nije mama pičke rodila, idemo jako u ovaj meč. Tako da ljudi, pozdrav svima što ste došli. Nadam se da će biti dobra kanterica večeras, tako da bacamo se lagano na game. Pišite vi u chatu dok nije počeo game, bilo šta ako vas zanima. Podelite ovaj stream sa drugarima, da nas bude ono barem po dvadesetak. Tako da, to je to ljudi, uživajte, odgovaraću na chat kad god mogu i to je to. E, šta sad ljudi? A? Ko je bret? A sad se napuni vrate s kanterom. A ko igramo Inferno beše, jel? Filipe, pa večeras smo puni, ali kad nas ne bude, objavit ću to, pa pravit ćemo mi. Kako sam? Dobro sam, jako sam dobro. Zašto jebeno ne ulazi u kanter? Od 0 do 100 vreme, od 0 do 100 vreme, 69 sekundi. A, hoće li se AG otvarati? Neće se otvarati, na prodaji je. Tako da, eto. Ne čuju se sa Discord, ajde, probat ću to da rešim za sledeći live. Samo pun gaz, brate. Ajde bre, puši ga, odgovaram ljudima, bre, na poruke, brate. Što si na kraj srca? A, nisam namestio hotkey, moram to sad da uradim, brate. Ao, brate, još ja na Discordu sam slab. Uf. Ja nisam snimio story, brate. Ljudi, live smo, tako da ulazite svi brzo na kanal. Igramo kanter malo da lemamo neke lemove. Tako da idemo jako. Al može, jel može bolji uvod, brati? A, brate, ali vlajko i njegov smeh, retardirani, brate. Streamam, brate, preko OBS. A, malo da nalemamo lemove, brate. To tako treba. Ovde je dobro što i ako izgubimo, brate, ne gubimo rank. Gle ovog Matijevića, brate. Uf, a! A te bra, mogu da me jura, ali ne mogu da me uvete, brate, ipak sam ja brži. E46 za početnika, dobar auto, brate, samo da je u dobrom stanju.
E, mamo mu jebem. Ovo je mršavio od mene, zato me stigo, brate. Jer Matijević s nama u sobi nije, brate. A? E, nisam promijenio jebote, bravo, bravo, to sam zaboravio, brate. Holy fuck! O, ali me cepio u glavu odmah, jebote, šta je ovo? Imate jednog gore na midu. O, jebe ti. Ja, brate, meni ljudi izašli iz kantera. Tako da, super. Ali sad će da uđe opet, brate. Ja se barem nadam da mogu opet uđem u kanter, ono, nadam se da nisam sjebao nešto mnogo. Evo, promijenio sam ljudi na kanter, malo sam zaboravio na taj detalj, ali dobro, nema veze. Niste mnogo propustili. E, ja se nadam da ću moći da se vratim u game, inače neće baš biti dobro. A, jesam, nego mi se pojebalo sve, brate, sve sam isključio bio. Brate, live je totalno prso, ono, ljudi, ne znam šta se dešava, ali sve je izbogovalo, brate. A? Da, evo, mislim da se vraćam, nego mu treba 1001 godina da uđe. A nema veze. Jeste uzeli timeout neki jebački, a? Pitaj, Petre, brate, pitaj. A treba vam ja, brate. A realno, brate. A mora malo. Opa, evo vratio se vaš Keri. Kako sam, dobro sam, jako sam dobro kad igram s ovim ljudima. Pozdrav i tebi, brate. E, ljudi, pišite sad da li se sve vidi kako treba. Nadam se da se vidi, eto. Znači, sve sam sjebao što sam... Aha, da, izvini, brate. E, ja se dobro čujem, ja se dobro vidim. Pišite, znači, sve dole tamo. Ao, brate, FPS max 0, crno show FPS 1. E, tako, sad može da se igra. Jel family friendly? Naravno da nije family friendly. Dobro, ubijaj. Ja nemam ništa. Češ pištolj, breti? City, jedan. O! Ajmo. A kud puklo da puklo? Ćemo da rotiramo mi malo, o ja nemam, ima neko smuk ljudi. A, Matijeviću, jebaću te usta za ovo. A, i crosshair mi je generalno mali, tako da se verovatno ne vidi.
Lezi dole, bre. Dobro, ljudi, drago mi je da se sve vidi, da se sve čuje, sad može da se samo još igra, bret. Samo još to je ostalo. A jebi ga! Ne znam zbog čega, morat ću to da proverim, bret. Sad ću da probam to odmah da namestim, bret. Samo da umrem. Ma lezi dole bre, ali me izgađa lik, jeba me usta brate, ono. Aj gledaj Pavle Apis, ja ću gledam longa, ono, nemam pojma. Znači jako sam low brate. Idem ja u Epsu, pa kud puklo da puklo, bret. A, u Epsu je ladno lik, bret. Okej, ljudi, aj pišite sad da li se bolje malo čuje igrica i dalje se bolje čuje ljudi sa Discorda, eto. Mislim da bi sad trebalo da bude bolje. Ali aj, vidjet ćemo. A usro me, brate, kad sam botina. Jebemo, mater. Igramo s lemovima, brate, ovo nije fora. Prpa, usta te jebem. Može B, a? Idem B, idem B. Rotiram B, brate. A, izgubi helte u kurac, jel čisto B, brate? Ma lagano, bre, ovi lemovi ne mogu ništa, bre. A brate, ja sam sad nešto konstatovao, ovo nije fair, oni mogu live da gledaju, brate. Ma, to ti je planski, brate. Brate, face it je 128, znaš koliko je bolje, brate. Ma ne nose me, brate, ja se zagrevam samo, šta ti je? Hoćemo Pavleka, brate. Evo me, Đole, prijatelju, brate. Aj, provjeri od levo da nije neko. Jedan pit. Ima ih dvojica. Ma lezi dole bre.
Joj, brate. Evo me, Stefane, brate, ovdje šurim u ovom kanteru, brate. Zamisli Ognjen da igra kanter, igra on vrlo dobro, samo neće da igra, brate. Igra čovjek Warzone, glupavi. Kaže, brat, nije ti ovo sam da koristiš bugove za pucanje. Znaš ono sa shotgunom, Pavle. To bi bilo jako dobro da može, brad. A. Ljudi, igramo protiv lemova, samo da se zna. Znači, ovo su... Ono... lemamo ih jako, brad. Tebro, imam 2 kila, drugi sam, koja sa ja botara, brad. Ali imam 3 asistencije za to. A, brate, to ti je fora. Mi. Ao, brate, pa sami smo ostali. Ima na shortu lig, brate. A, sam ga iscimo, jujuju. Jedan je u pitu, brate. I šta ja sad radim da se jebem usta samog sebe, brate? Kako je dobio bre po tintari, brati. Kako će sad neko da me usere, osjećam to, brati. A, neko je otvorio vrata, čuo sam. Te bra, iskreno sam se usro, brati. A, jebe, a vidi ga ovaj Matijević. Jebem ga usta, brati. Evo, Pavle igra, brate. Fali nam Bonafide, realno, brate. Sati u kanteru. Imam, brate, 500 sati u kanteru. Možda da izrašujemo B, ne znam. A? Ima jedan long, koliko sam čuo. A gledaj, ovo na sve strane su, jebote, ne mogu da verujem. Au, jebem, tigricu ti jebem. Ma, bukvalno, brate, šta ćemo, ćemo jedan rush, a? Ajde. Ovo su, brate, lemovi protiv nas. Možda su čak i ima i neko jači od toga, ne znam. A mi smo Master Guardian, jebe, sisice. Kakav molotov, brate. Šta je ovo, bre, kurac?
Vidi ga lik na longu, bre, ja ne mogu da verujem, bre. Au, bre. Dobro, dobro, 5-3, ajde, nismo loši, brate. Bila je onako. Jebemo mater. Ima short. Ima long. Vau, brate, kakva lika. Fast kup igramo, brate. A što lik izgoreo, ja ne mogu da verujem. Šta ćemo, ljudi? Ima i short, koliko čujem. A, ne vredi, brate, mnogo jaka ova puška. Zašto su ovdje oduzeli auto, bit će klip uskoro o tome, ljudi, tako da morat ćete malo da se strpite. Ajme, treba skin za Deagle, pa ako imaš nekih viška, brate, treba, pošto su mi hakeri oduzeli sve skinove. Igram kao nubara sad. Pozdrav, Sina, ne, pozdrav. Mogli bismo možda na B da uletimo, ljudi, a? Ima apps, jel? Ja, ovo je ipak short. Kako igraju ili koji, brate, šta je ovo? Evo, ima muka, brate, šta bih ti rekao drugo? Aj se zaletimo B, ljudi, pa kut puklo do puklo. Ljudi, pišite mi dole samo kako se čuje i da li treba nešto se podešava oko toga. Deluče. Umri jebote.
Leđa, jebi ga, brate. Važi Đole, brate, ako šalji, brate. Ljudi, mislim da više nećemo igrati ovaj fast kup, znači... Eto, ja bar jedan na jedan si, brate. Pa ja bi uzeo neki SMG, ono, imaš SMG za tebe, pa idi probaj nešto. A nije SMG, ali ajde, može da posluži. A čekat će te ona sajtu, brate, jebi ga, ono. A ništa, onda kurčina, brate. Au, moramo sad, brate, da ih jebemo jako. A jebi ga, kad likovi, brate, se ne skidaju s igrice. Imaš short. Pazi flash. Gde ćeš bre sine? Aješ. Proveri pit. Aj, plenty. Imate snajper na short, idem na short ja da čuvam. Ima mid. De? A. Ne znam gdje može da bude iskreno lik. Ujevate, gdje si vedine, brate? Pa, brate, hoću iskreno, ono. Ako hoćeš ti, evo ti. Možda bismo mogli malo agresivnije ovo, a? Šta kažeš? Ima negde pit. A, ima pit dole. Bravo. Bravo. Jebeno sam mislio da lik više nije u pitu, brate.
Jebeni idiot, brate, čime igra, evo te ono. Ajmo B. Evo vam bomba, ljudi, ja sam jako low. Jebi, idem prvi, jako sam low, brati. Aj, plentuj, plentuj brzo, brati, ajde. Imam 3 healta, brate, znači ripčina u najavi, ono. Beo sam. A, ne mogu da verem. Još jedan je negde tu, brate. Jebem ga, usta ga jebem. Pozdrav ukoje, brate moj. A dobro, realno... Realno nismo loši, s obzirom da je CT mapa. I s obzirom koliko su... Da, i koliko su ono jači od nas. Ja sam zadovoljan, brate. A ja ću B, brate, sa nekom bombicom, recimo. Ajde, brate. A brate, Ametijević igra s nama, on zna naše taktike, brate, koje onako nemamo nešto mnogo, ali... Ništa, ja čekamo, brate. Ja ovdje nečem ništa, brate, oni nešto čekaju, verovatno. Nemojte samo da ih pušujete i to je to. Jebena igrica, brate. Na? A idem Pavle da provjerim, pošto nemam pancir, pusti mene. Jel' je... Ujebate, jel' jebeno moguće? Ima short. Pit. Ao, jedan je na sajtu, brate. Kako sam glupo promašio, mislim pogodio sam ga, ali nedovoljno jako, brate. Koje sranje je. 45 u 3, brate, bože me sačuvaj. Pa jedna je ekonomska, brate. Ekonomska kriza je, brate. Banana potpuno čista, brate. Tebra. Ja, pa upituje lik, brati. Ma difuzi, koga jebe? Leđa. Nice try, brate, svakako. Tera... Hoćemo full buy, šta ćemo, a? Jebi ga, brate. Ma čisto je, brate.
Ovi opet pušaju, brate, a jesu normalni, brate. Hohoho, koje useravanje, brate. Dobre. Au, da li će sad možda na B da krenu, a? Stalno A idu, jebate. Jel imate bombu, ljudi? Pašće čip, brate, najverovatniji uskoro, ono. Ljudi, pišite nam neku taktiku za pobedu, znači stvarno nema smisla ovako. Bravo. Ajde mi ja Pavle rotiram. Ide flash, pazi. Jel drva? A jebat ću mu mamu za ovo. Kaka govnar lig, brate. A bukvalno, brate. E, jedan je tu na vrhu banane, na vrhu banane. Dobre, idemo jako. Jebote. A ja se pucam s njim, znam kako igra diglom, brate. Super. Aha. Ma bukvalno, brate. Gde ćeš, bre? Da rotiram ja na... Brate, znaš ti koliko on bio daleko od mene? Ima na live-u, bukvalno, brate. Nemoguće da me je zusao odande. Pa brate, trenutno nas ima najviše, ono, 5, tako da možda ovih dana. Jer mislim da ćemo igrati do kraja u ovoj formaciji. A Vendetta izvolk ovo pola mape, brate. Možda ti je desno tamo. Bravo. Znači, ljudi moji, nemoguće da je on mene zusovao. Lemovi, brate. Jao, nemam pa, jao. A brate, znači, ćao Seljeviću. Nemoguće da me zusovao. Znaš koliko je bio daleko od mene? Znači, bukvalno nemoguće, ono. Nemam pancir, jebeni u kurac. Nema ništa ovdje, niko ne ide.
prolaze B. Jedan je Dark. Au, brate. Brate, upucao sam ga, ali nedovoljno dobro, jebote. Au, mene ljudi treba drop. Vidim da neko ovdje ima 10.000. Au. Drop, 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 drop. Thank you very much. Flash kaf. Ima banana close. Ma lezite dole, bre! Mršu kurac! Headshot, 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 headshot! Ako sam ih, bre, pobio, bre! Dobro, imamo bombu, bombe na B. Au, dobre, dobre, ljudi, dobro je ovo. Evo ga to, bravo, bre, bravo, bre. Dobre. E, ima neko opet da mi dropa, ljudi. Dobro, 13-9, brate, dobri sam. Je li ih ima, Pavle? Šta? Ajde mi ja rotiram, Pavle, ti ostani ovdje. Bomba je u apsu. Rotiraj, Pavle. Rampa. Banana? Daj, nemojte da nas pobije, manite ga kurac, i onako ima samo deagle. Tako je, bre, ubi ga, bre. Oće široko na stage 1, svakako. Isailoviću pojačana su oba, što je najgore od svega. Ali ne znam zašto se slabije čuje Discord, ako ćete iskreno. Ali vjerovatno zbog nekih drugih podešavanja na kompu. Tako da... Ha, nemam pojma u pizdu materiju, ja to ništa nisam dirao, brate. Mada Chrome mi je utišan u odnosu na Counter. Evo sad sam pojačao, ljudi, sad bi trebalo da se bolje čuje zapravo. Meni je Chrome bio na 50%, a Counter na 80% faza. Izgleda mi da je zbog toga. Ajde ljudi, sad pišite da li se sad bolje čuje. Ajde, reci plavi nešto. Ljudi, oni su tražili pauzu jer su se usrali od nas, samo da vam ja kažem, to je 100%. Krenuli smo da ih kantamo. I, brate, je sad mrkjelica, razumeš? Moramo da nastavimo ovako jako.
Idemo isto, samo isto, brate. Ovo je pauza da nas malo olade, brate. Jedan puš ovo. Bomba B, bravo majstore, bomba B. Ljudi, OBS je pojačan, znači kao što vidite sve na maks. Tako da ne znam. Bravo bre, bravo, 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 bravo. Koliko ganova, ju, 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 ju. Dobre. Ljudi, aj pišite sad da li je bolji zvuk. Znači, ja stvarno ne znam ako i sad nije bolji zvuk, onda... Onda jebi ga. Aj, čekamo ih na sajtovima, bre. Aj, ostajem ja na sajtu. I to ću da se uštekam, bre, ko sisa. Kakva je situacija, ljudi? Ljudi, jel ih pobeđujemo? Šta mislite, a? Joj. Ima nešto, ljudi, znači, postajem nervozan, brate. Da, da, bukvalno, brate, moramo kompetiti, znači, ne mogu, ovo je stresno jako. Aj bre, puši ga bre. Treba meni pomoć vamo. Jedan dark. Ide fleška na sajt. Lezi dole, bre! Nije Dark. A, beo sam. Dobre, idemo, jako. Idemo, bre, ajde. Idemo jako. Dobre, malena, bre. Ajmo jako, ljudi. Zahuktava se, brati. Au, trese mi se sve, brad. Ljudi, kako je sa zvukom? Pišite, brad. Pavle, javi, kakva je situacija? Da, da, vrati, vrati. E, e, besu, besu, besu. Prolaze.
Jedan pao, jedan pao. Headshot su. Triple. Mamo im jebem. Dobro, dobro, nema veze. Sreća rođendan, brate, da si živ i zdrav. Što ne skinem Discord aplikaciju, pa ne znam da li bi to pomoglo, iskreno. Da, brate. Šta mišli da je do toga, brate? A, ne znam, mrzi me da skinem, ono. Ja ću opet ovdje da se uštekam. Jer su tamo svi? Bomba je na midu, Pavle. Ajde, rotiramo. Ima banana. Rampa posljednji, rampa posljednji. Što me puca kroz zid, jebem ga usta. E, ovi me puše, ljudi. Pomagajte, pomagajte, puše me lik. Da, da, baš je close prišao sajtu. Štekam se kao pičketina, brati. To idemo, bre, jako, bre, de pošao on. Juj. Kako mi je liko pizdio kroz zid, ju. Pavle, ja sam pun bombi, tako da ako... Jo, brate. Javi, ako ih vidiš, bacam odmah molotov, brate. Ljudi, kako je na? Jo. E, baca neko molotov. A, prošao side, prošao, jedan je low, vjerovatno. Ima ih svuda po sajtu. Aj, ljudi, imate ih, ajde, jako, jako, jako. Dobre, majst, ajde. Ajde, jedan na jedan, banana. Dobre, majstore, bre! Doktore, bre, najjači, bre! Plavi, šuri, brate! Plavi se ne zajebava, brate. Andreas Gaming je, brate, na prodaji, tako da to je bilo. Može, brate, za tebe 2 evra, brate. Džabe, brate. To ti ekvivalentno jednoj kafi, brate. AG u srcu jeste, bret. B, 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 B. Jako
Ima negde balkon pit. A, bojler, jebem mu mater. Poslednji je tu. Ne! Ne! Juj! Koliko mu je ostalo, brate? Au, treba mi drop, treba mi drop. Treba mi drop, ljudi, drop, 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 drop. Nema šta, izgubili smo, ne možemo jako ništa, brate. Fleška na B. Ne vredi, ima ih opet ovde, ali možda opet budu radili isto, brate. Ajde, ja rotiram, brate. Rotiram ja. Ma lezi dole, bre, ti! Side 2 short. Bravo, bravo. To je do desno tamo, desno! Dobre! Dobre, majstori, alo! Jel moguće ovo, brate? Juj! Bravo, bre. Još, koliko su imali sreću u prošloj rundi? Samo da umro Matijević, brate. Au. Au, brate. Uf. Au, brate. Jao, samo da je Matijević umro u prošloj rundi, brate. Nije, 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 nije. Ide flash. Možda će opet da rotiraju onako, brate, pederski. Prošao je jedan. Au, svi su ovde, brate. Jao. Leđa, leđa, leđa. Da, da, on je tamo, brate. Ne veze. Ovo, brate. Da njima jedan molotov, pa nek rašaju. Flash. Ja, ne da failem, ne da failem, moj, jel?
Su rotirali, a? Kako igraju ovako, glupavo? Pavle, ćemo da sejvujemo, bret. Gde on pošao, bre? Gde on pošao, bre? Gde je pošao i ovaj? Mršu kurac, Smith, brat. Nisam ga vidio uopšte. Au, brate. Dobro, dobar game, iskreno, jako zanimljiv, dinamičan, brate. Ali bukvalno, joloj. Oči me zaboleše, brate. Pavle, rotiram ja, brate. Je li ih ima još tu? A, važi da je ovako ispikova, usta ga jebem. Tu ti je, tu je bio. Ma useri ga, bre! Jeste, eno ga. Tu, bre, doktore, bre! Bravo, doktore, bre, joj! Uf! Kako jeben game, bre. Au, brate, ooo, kako zajeban game, brate, ovo ovako dugo nije bilo. I da igramo mnogo brzo, mislim da je to poenta, brate. Jao! A šta da radim, brate? Moram brzo da trčim u kurac. Vajstinu vaskrese, brate. Da, da, svakako. Pazi, pazi leđa, Pavle! Pavle, leđa, close, close. Ide flash.
Bravo ljudi. Bravo, bravo, bravo. Pa ili pobeđuju ili gubim. Aj ljudi, full, full, full buy, brad. Evo, treba drop? Da, ili drugi overtime. Bravo ljudi. Inače, ljudi, sa streama igramo sa lemovima, čisto da se zna. A naš rank je Master Guardian, tako da nije loše. Idemo jako, bre. Pazi, short, short, short. Ljudi, short. Bravo, bre! Bravo, bre! Dobre, jel moguće ovo, ljudi? Bukvalno, znači, ne vrida me više ovo, bre. Jebote, igramo, bre, 70 minuta traje game, ono, what the fuck, bre. Ne streamujem na trovo, brate. Mesta večeras vjerojatno neće biti, ljudi, ima nas već. Ima nas 10, ono. Šta pušuje? Ok, ljudi, imamo 50 sekundi, šta ćemo? Hoćemo da ulećemo. A, nema veze. A, jebi ga, idemo lagano, ajde. Realno imaju prednost CTS-u, brate. A, je li moguće ovakav tajming da ima lik? Jedan je na banani gore. Bravo. Ljudi, ako imate neka pitanja, pišite dole u chatu. Taman dok sam mrtav, sada gledam, malo da ugovaram. Unlucky, brat. Ajde, da uzmemo još jednu, dve runde, ono.
Ne, ove poslednje ljudi, ajmo da uzmemo, brate. A, poslednja kao terori. Šta god hoćeš, Đole, šta god ti pane na pamet, slobodno piši. Ma lezi dole, ima ovdje još, jel? Šta ćemo, ljudi? Verovatno jedan ima apps, brate. A vidi ga, mršu kurac, kakav tajming ima lik. Jebem ti mater, kurac, jedan je apps gore. Mišljenje je 43 AMG, bolji je 63, brate, ali nije ni taj loš svakako. Šta misliti o jednoj mečki, brate? Ništa, ljudi, ajmo. Mogao sam možda snajper da probam, posljednju, ali aj koga jebe, brate, nema vese. Dobro, ljudi, ako izgubimo, ja sam stvarno zadovoljan, ovaj, realno. Jedan je close. Ide vatra. Mislim da ih ima, B. Ja sam u smoku, znači sve su ovaj pobacali, jebote. Pazi da ne rotiraju opet, neka ostane jedan A. Gle, svuda su na B, ljudi, bukvalno svuda na B. A, pobedit će oni, jači su rank dosta od nas, ali ja sam zadovoljan rezultatom svakako, brate. A za sutra... Sutra na Hamiltona se kladim, brate. Ja se kladim na Hamiltona sutra. Ljudi, iskreno, ja sam zadovoljan, ono, igramo jebote s lemovima, ono, koji kurac. A da, da, i dobro, ima, ono. Evo ljudi, ko će nek me doda, evo, Jab 3 na Steamu, pa možemo igrati nekad, bože zdravlje. Aaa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 
Brate, ne pratim MotoGP, iskreno. E, Matijević, očekivao sam više od vas, moram ti priznati, brate. Ovo, brate, nema smisla ovako. Pazi, koliko smo izgubili na početku, to je jedino nas je koštalo, brate. Samo jer nismo bili zagrejani, brate. Čim smo se malo zagrali? Pa gotovo. Pa gotovo, bre. Mi igrali neki onaj... Aj, uživaj, brate. Jo. A? Ma brate, jako sam se razočarao. Očekivao sam bre bolje, bre. Šta je ovo bilo, brate? Kako si me, te bra, kako si me sa banane zusovo? Ono moram izvući iz live-a, ono neverovatno, ono je nemoguće. Jesi ti video koliko si ti bio daleko od mene, brate? Da. Ne, ono je stvarno retardirano, ono ti si cheater, te brate.
Pa majke mi, ja ne vidim drugo objašnjenje, jebote. Jako napet game, brate. Jebi ga, u početku smo, koliko je bila razlika ono u početku, samo to nas je koštalo. Brate, naš šta je, naš, koliko ste vi usiri u stvari? Ono kad te Pavle nije ubio, brate. Na 14-14, brate. E, samo zbog toga, brate. A na shortu kad te ubio, ne znam koliko si imao healtha, brate. Jolo, samo da te tu ubio i sljedeća runda naša i adio, brate. Ali dobro. Strašno, brate, zamisli koji user od čoveka, brate. A dobro, dobro igraju, brate, ovi likovi, stvarno, ono. Samo se malo čudno kampuju na nekim mestima ponekad, ali dobro. Na badanje. Dora, čekaj, oni su svi lem, brate, jel? A oni su svi tu poput tebe, brate, to je to. Sad će da kaže, sad su gold nove 3, znaš, kao sad, brate, posle gejma. A pre gejma, sine, oni globali, znaš kao. Ti DMG, kita moja, ti si LM, brate, isto. Strašno, brate. Če da prihvatim ove ljude, brate. Pa samo ugasite ono šta znam, brate. Fall Guys, brate, pa igrat ćemo ono što da ne. Jako volim da se nerviram uz tu igricu, brate. Najretardiranija igrica Fall Guys, brate. Samo da se iznerviraš, bukvalno. Pavle ripnuo, brate. Bole me, bre, kurec. Jao, ljudi, baš bi dobar game, brate. Ooooo, viko meni uskočio ovdje. Sad si na live-u, ljubavi. Svarno. Sad će ljudi da te vide. Ma ne bi šao. Ljudi, ovo mi je sestra. Gde si sestra moja? Pavle to. Pavle, jesi tu? Tu je Pavle, brate. A? Pa samo znam Pavle, ne znam s kim igram. Mutiraj se, brate. Igram, ovo ti je Pavle, ovo ti je Duša, mislim da njega ne znaš, ovo ti je Vlajko. Oooo, Vlajko. I ovo ti je Matijević, ovo ti je najveći bot od svih nas. Ne, ne, čas ne. Viš, on je crn. Dobro. I on je najslabiji rank od nas. Nije, on je najbolji. Nije, viš, pa mi smo plavi, mi smo bolji, gle Kalaš. A on ima ovu neku, pa gle koliko on ima pobjeda, on ima 50 pobjeda. Ja imam 226, što sam ja bolji od njega. Gle Vlajko koliko pobjeda ima, brate. 1200 pobjeda ima, brate. A gle Dušana, gle on. 1600 pobjeda, brate. On, pošto ješ uvek ovaj loši rank, on ima 50 pobjeda. Kako se i pričali da on igra. On igra s nama da ga mi boostujemo. Nije, ja sam čula drugo. Ovaj crni rank, to je ono kad si početnik, brate. To prvo dobiješ kad uđeš, brate. Strašno, brate. Evo, pozdravljaju ti ljudi u chatu, brate. Ljudi, pozdravite moju devojku. Ej, aj sad ometaš me, brate. Evo ti ga tu negdje u ovom haosu. Koje su mi slušalice, ne znam, brate, za 3000 dinara, brate. Ajde, čao. Evo, Pig je uzvratila ti ona pozdrave, brate. Hm? E, ljudi, imam važno obaveštenje za ljude sa live-a. Znači, zapratite me na Instagramu, fali mi još... Koliko mi fali, ljudi? Još 15 ljudi mi fali do 10.000, znači, ne može ovako, stvarno. Može, bre. Može, brate. Može, brate. Dogovoreno, brate. Hahahaha.
A to me ti odpratio s ovih tvojih profila glupavih, brate. Što me... Juče me zapratio, kaže malo da poguramo. Gle kako je pogurao, brate. Sad unfollow, brate. A vi koji me već pazi, pita čovjek šta rade koji me prate. Vi napravite nove akaunte pa zabratite s njih, brate. Umri, jebote. To, peki zmaju. Mora da se dobije taj swipe up, jebeni ono. E, ne mogu, bio je me ovom warmupu previše, brate. Au, brate, kako se pucam, dobro. Pozdrav me, spuči, brate, ide jako. A, me ubio, mršu, pizdo, brate. A, kurac. Ljudi, meni je toliko... Posle onog gejma mi se toliko nešto troluje, brate. A, ono je bilo previše naporno, brate. A tebi možda nije, brate. Realno jesmo, brate, realno... Tražili, šta ste tražili timeout, brate? Malo, a malo kao... Gle, mnogo nas peglaju, mnogo nas lemaju, izvini da se bolje izrazim. Ovaj... Znaš kao, aj timeout, možda prestanu, brate. Može meni pozust... Ne može, Matijević, tebi pozdrav, brate. Kaže, brat, još 6 fale, ljudi, čovjek zapratio sa 50 profila, brat. Bukvalno, znači, nije u redu više, brat. Dovoljno je, brate, fali još fazno 6-7 ljudi, ono. A ne znam, moram srediti zvuk, ono, malo kasno. A čujete se, ali mislim da sam ja glasniji, brat. Ma morate se čuti, a brate, ako se čuje kanter morate i vi jebati. Alo bre, čujete se bre, šta se rete bre malo jebati. E, ajde ćemo ljudi, ozbiljno brate, ajde. Uuuu, kurac. Umri, jebem li ti? Ma, lezi dulje, bre! Nemoj da ustaneš nikad. City dobio glavu, City dobio glavu, ljudi. Ao, brad. Ali te, bra, pogodim ga u glavu i ne umre, pa jebem ti Glock, najgluplji pištolj na svetu, brad. Jebote, bra. 70 u jedan dam liku, brate. Moguće, ono. Koji kurac, bro. Šta? Pa, brate, pitao sam gde ćemo i odgovorio sam, brate. Uf. A dobro, mora malo se gledat chat, brate. Da, da, ja isto, brate. A! Idemo bre. De, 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 de. A, si ti?
Gde si, kurvo? A, u 7 health imam. A, u kurac. Može, za Saru najveći pozdrav, vred. To, majstore, bre. Ko je, bre, retardiran? Kako je ovo... Tebra, znači, ovaj stream je family friendly, nema psovanja, u kurac, ono je moguće, brate. Jebote, bog. Pavle. Kako mi je dao glavuđu? A, City. City je prošao na rampu, možda. Ma, idemo jako, brate. Još tri fale, a? Idemo jako, brate, do 10.000. Konačno swipe up da dobijem u kurac. A nisam, ima još 6 ljudi fali, brate. Jebemo. A, brate. Ljudi, šerujte scream i bit će 10.000. Ono, imate dole link u opisu mog Instagrama, tako da... Ima kar. Kar. Bravo. Short. Evo njemu dole da se krčka malo u molotovu, brate. Ali ima nešto na shortu? Ima short! Aju, kurac! Jebem ti igricu. Short i city. Jao, bravo, nema veze, nema vremena. Evo me, brate, rank sam... Ušte, ovo glasno, brate. Master Guardian Elite, brat. Najjebački rank na svetu. Ma bre, mama ti boostala, bre. Au, jebote. Ljudi, jel vi kapirate da imam jedan kill i da sam drugi, brat? A kako te, bro, ono ubio sam ljude, ne znam šta se desilo. Kar. Aj, ukradite mi kill još malo. Beo sam... Jebote, nisam ga ni pogodio. Evo ti, brate, sluške. Marka je Škorpion, tako da... Ne znam tačno ništa više njima da ti kažem. Nisu oko 30 eura koštaju, tako da, eto. Ajmo, vlajko. Pa idi se ovi, brate, šta. Gore ti jedan.
Boostovali su se, verovatno. Aaaa, lucky, brati. Nikola, znam da se lošije čuju. Za sljedeći live se sređuje taj zvuk. Opa, ne, serija? Nemam, brate, imam 9988, brate. A meni kasni, brate. Jebem li te ja usta, brate. Koje auto planiram sljedeće? Iskreno ne planiram da remenjam široko jer mi se toliko sviđa auto. Tako da... Ajde bre, duvaj ga bre, tebra. Tebra. A, brate, pa koliko ih je, ono, ajde još neko da dođe, ako može. A ne mogu, brate, ovako, kurac. A i ja isto, brate, aktivirat ću i Windows za sljedeći live. Ljudi, ovo je tek drugi live, polako. Nemo što je jedno. Nemam, brate, ni ruke, ni moza, ništa. To, bre, ubijaj plavi, bre. Ajde, brad. Ajmo, bagro, bre, uleći. A gde je još jedan? Dobre, ubijaj. Taman da ga zveknem, brate. Pa pronaći ću ljudi na netu neki tutorial za aktivaciju Windowsa, ono nije ni bitno. Fala zmaje, ubrzo si proces, brate. Sad ću dođem da... Poginem samo da vidimo da li je meni na 10k, vrati. A MVP, brate, najbolji sam, brate, jebi ga. Ali ja i dalje imam jedan kill, ljudi, jel moguće ovo? Beo sam. Pit. Jel ima u pitu i dalje? Gde ćeš bre, jedan metak imam uku. Dobre, ubijaj. Beo sam. Aj, rotiramo, rotiraj brate, veruj mi. Ljudi na 9999 je onaj jebeni Instagram. Ali nema veze, bit će bret. Jaaa. Ma da, ovo je do igrice što ja nisam lika ubio, nije to do mojih ruku, glupavih.
Ma bravo bre, bravo bre. E, ljudi, ako niko neće snajper, nek mi ga dropa, zamolio bih. Može brate, hvala. Što? Molim! Kako laže ova igrica! Da bog da poginuo sad, brate. Džiglo, bre, sine. Gledajte ovaj bunny hop master. A, ste vidjeli vi ovaj bunny hop, bre? A, nema što svako. I ovaj. Mid vrata. Ajde, plentuj bumbu! To ti je fora, bret. A ne mogu da verujem da su obojica pit! Au, brate. A ne mogu da verujem, ova igrica ovakva, brate. Tebralo obojica da dođu na long, brate. Kakav skill, odličan skill. Alo, jebaću vas usta, alo. Alo, nemoj se zajebavati, tebra, ja palim kola i dolazim kod tebe. Pavle, evo ti drop, brate, šta ti treba, brate? Šta ti treba, tebra, imam, brate, šta ti treba, eh? Jebem li vam krv svima redom. Au, brate, crni pojas u parkuru, brate, jest. Troluju, brate, očigledno, ne daju mi 10k, brate. Ćao, šta kaže ovdje, vidi se ja sam trenirao movement, jesam bret, svaki dan. Svaki dan 3 km na traci bret. A morat ću i to da namestim bret. Namestit ću ja jedan spisak bret. Ide flash, pazi. Ide još jedan te bret. Au, kako sam ga ispromašivao, botovski, brate. Ajde, ovaj prvi, ali ovaj drugi, brate. Šta on tamo traži, koji kurac? Jebe, a to je kanter, brate. Manđarasti, brate. Ljudi, pišite nešto ako imate zanimljivo dok sam mrtav, znači previše se nerviram. Ima, tebra, 200 konja ovog jednog što vozi, znači 201. Če namestim gaće, brate. A, brate, mora malo. Tebra, zašto imam 2 kila, šta mi je, brate? To je ovaj akaunt bio je hakovan, brate, ali sam ga vratio. Ali nisam vratio skinove, tako da... Ja, može drop. Alo, brej, tebra! Kako ću te ubiti, znači... Samo da se odaljim sa spona da te ubijem, brej. Vidi ga, majmun. Ma nema sad, a sad mi da bežite, a? Au, brate, ovo je bilo jako. To ti je karma, tebra, to ti je karma. Karma, karma, sve se vraća, brate. Tako, tako, jebi, jebi, brate. Au, jesam imao dosta skinova, imao sam sve skinove od po 1 euro, ono, i manje, ali... Bilo su par komada, 3-4 evra. Nego sam izgubio... Zlatne stikere sam izgubio, ljudi moji, to je problem. Ostao mi je samo jedan zlatni.
Samo ne znam gde je. Tebra, nema mi... Evo ga. Samo mi ovo ostalo, ljudi moji. Kako vredi ovo govno uopšte? A zato 20 evrića lagano. Tako da sve ostalo otišlo u kurec. E, vreme je za snajper. Odgovoram te, bra, polako, jebote. Vi ne čujete, brati. Izgubio sam zlatni nip i još neki, zaboravio sam koji. A, B tunel. Tebra. Jebaću se usta, majke mi, bre. 10.000. Tebra. What the fuck, brate, šta je ovo? 10.000. Te... Ne znam vezi, imaš 10.000. Čega 10.000? Pratilaca. Opa, čekaj da vidimo, bret. 10.000, ljudi, aj umrite svi, bret. Ne, nisam našla one da ti stavimo, nema ti sreće da... Fak, bret. Nije, sad možeš sve pa. Dobre. Gde su one uši? Hvala. Avo, bret. Skide mi ovo sranje, bret. Aj, čao. Čao. Aj, z. Da gubiš. E, ljudi, hvala na 10k. Samo da iskoristim moment da se zahvalim ljudima na 10.000 followera. Joki nije, brate. Na Instagramu, brate. OnlyFans nemam. Napravit ću, ljudi, da vam najavim premijerno OnlyFans, da vidite kako jebem Pavla. Tako da imat ćete priliku to da gledate. Jebem ti. I to isto će biti, da. Premijerno. Ovo, brate. Koje sam skinove izgubio? Ima short jedan. Low je. E, te spawn. Mrtav. Iskreno ne znam ni sam imena tih skinova, ono, bukvalno nemam pojma, ono, ali nisu nešto preterano vredni. Ima na sajtu 1-61. Rokni ga tu levo, Pavle. Rokni ga preko skutiju. Kako dobra bomba, brate. Odličan si, brate. Koliko ću da naplaćem? A, brate, 1 euro, skromno. Evo, brate. Ovo koliko ću naplaćujem. Kakav keš. Šuke, bret. I ljudi, vreme je da se ozbiljim.
Čime puca ovako? Ko ti uzove pe, bret? E, pa kad ste nubovi. Ništa, ajmo, brate, posljednja runda, jebik. Šta hoćeš? Mi ga popušiš malo, a? Bravo, ljudi. Au, brat. E, lover, lover, lover. Pogođen jedan. Pogođen i drugi, ljudi, obojica su low. Jeb... Što si umro, brt? Kako sam bombu bacio? U ruke se jebem, glupe! Šta hoćeš ti? Beži u kurac. Aj, evo ti kalaš te, bra. Imaš bolje ruke od mene. Ima li ovdje neka puška, brate? A, brate, to si ga zbog mene ubio, brate. Ali, tebra... Ne, neću ništa reći, stvarno, neću ništa reći. Ej, meni radi sve vreme, se nerviram, brate. Da, brate, sam igrao Gran Turismo, igrao sam peticu i samo sam tu igrao i odlična igrica. Jebeno sam... I onda, da, brate, zato što mi je odlično mi je išlo kao ovaj game što mi ide odlično, brate. Ali te, bra, lik stoji, bre, na sajtu i pucam i ja ga ne ubijam, brate. Lik stoji otvoren. Idem ja njega. Lover. A? E, bomba ovdje, alo, bomba te sponte, bra. Gle sad ovaj klačite, bra. Ljudi, gledajte ovu foru. Usro sam se, brate. Te, bra, jebaću te usta, kunem ti se. Što si umro, buraz? Te, bra! Ma leži dole, bre, gdje ćeš, bre? Ma, ko je kačuvao, bre? Koga ćete, bre, kikujete, a? Čutimo, a? Ja bi čuto na vašem mjestu, brate. Ma, F2, bre, jebem li vas usta.
Au. Au, brate, sad mi je lakše. Au, brate. Ima B tunel, marem jedan. Matijeviću! Ubit ću te, brati. Au, brati. Aj, bre, ide, idem ja tamo. Te, bra, pa jel ideš ili ostaješ? Jebo, taj idem ja. Ma, ne mogu, brati. Pazite lover, ljudi, pazite lover. Ne pikuj ga te, bra, čekaj ga, brate. Klač godine, jeste, brate. Klač tebra, kantera, od kako je nastao, brate. Znači, niko nikad... Tebra, kako bi ti sad upucu u glavu, buraz. E, ovaj rotira lover, ovaj rotira lover. A ne mogu kad me puca ovaj kreten. Mamu ti jebem. Nije, sajt je. Ma de ste pušli vi, momci? De ste pošli, to je samo pitanje. A ko je drugi, ljudi? Ko je drugi u timu? Samo da vas pitam. Izvoli, brate. Hvala, brate. A ti imaš 15, brate. Sad te ja stižem lagano. E, botino glupava, brate. Ljudi, rešavam jako, brete, jako. Aj, brete, kurac. Moram namestiti da mogu da mutiram mikrofon, brete. Kakuda? Dva heada sam dao liku, brate. Te, bra, dva heada dam liku i on ne umre sa M-kom. Jedan ima 4 helta, brate. Znači, ova igrica je laž. Poslednji ima... A, nije poslednji, jedan ima 4 helta. Bravo, ljudi, bravo. Znam, znam, Đone, nego nisam se setio to da uradim, ako ćeš iskreno uraditi. Aj, tebra, ubi nekog. A, vrati. Te, bra, ubit ću te. Gde je to ovde, brate?
Ide flash, Pavle. Ma ljudi, ovi likovi. Evo, brate. Uf. Neko je ovdje bacio bombicu neku, tako da... Ali Srbi podlaktica, jebem ti. Ah. U kurac. U kitu. A u Matijeviću, zašto si posljednji, brate? Gdje je pošao ovaj dečko, mene to zvoni. Obojica, jel? Idem ja na, ma bravo ljudi. Bravo, bravo. A to ti je fora. Sad će rašovati B, vidit ćemo, brate. Nešto ih nema. E, ima jedan B, brate. Jedan je B, ja mislim. Ima B, ima B, ima B, barem jedan. Još jedan B. Pazite lover, ljudi. A. Pa verovatno je pobjegao iz tunela, brate. Dobre, dobre, dobre. A možda je bio di koji, brate, ne znam onda. Ali čuo sam da puca iz tunela, brate. A, brate... Ja, ne umirem od njega. Flash na B. Smoke na B. Jedan close. Jedan tunel. Dobro, Đole, bio si delimično u pravu. A, vraćam se, idem ja na mid. Gdje, brate? Molim! Kakav user glupavi, brate. Ja ne mogu da verujem. Kakav idiot.
Ma sejvujte, brate, iskreno. A dobro, da. Ima snajper negde na sajtu. Kaka lik, brate, ja, ali na šta mi je najveće od svega? Što je on skočio i pukao, da ne bi čuli da je skočio, brate. Ko IQ 200, brate. IQ 200, brate, dobro, nije lošo ovi Matijević, brate. Dobro, da, tu je onako baš pokazao. Vidio sam jednog B-tunela. Možda ih ima više. Evo ga, rašuju. Ima li još tunel? Bomba tunel. Bomba je ovde dropovana. Moraju biti, ne znam gde su mogli da odu. Tebra bre, pa šta je s ovom igricom glupom? U loveru je, brate, ono, stepenica u loveru. Fala, Đole, fala. Bravo, bre. Bravo. A, ja sam zato četvrti, brate. Do jaja, ljudi. Koji su ovo rankovi bili, brate? Baš me zanima. Jesu, a? A ne, ali, ono, pojedinačno. A, isti kurac. A, možda je boostovan. Uf. Ništa ljudi, pišite ako imate još neka pitanja, završavamo stream ovde. Mislim da je dosta bilo, iskreno, komp, samo što nije riknuo, brate. Tako da... Pa ne, završavam stream, a nastavit ćemo i da igramo ako hoćete. Pa nije, brate, komp... Da li sam zadovoljan širokom? Jesam. Ljudi, mutiram se na minut. Dolazim za minut, ajde. Vi odlučite šta hoćete. Ajde, follow, kurac, ono, bogu. Da li sam zadovoljan širokom? Jesam. Iskreno sam prezadovoljan s njim, tako da... Ne planiram da ga menjam još neko malo duže vreme. Baš mi je lego auto u svakom smislu, tako da... Inače, da vam se zahvalim na 10.000. Konačno sam dobio swipe up, to mora da se testira uskoro. Nadam se da neko neće otpratiti pa da na kraju opet bude 9999 ili tako nešto, ali šta da se radi. Ko me nije zapratio, imate dole link. Imate link od Pun Gas Discorda gde je The Blame uvek, gde kad igramo tu smo. Tako da ljudi moji, odličan je bio meč, drago mi da vam se svideo. Tako da ljudi, vreme je da se gasimo, pa čućemo se opet kroz par dana. Popravit ću ove stvari sa zvukom i tim nekim budalaštinama što su smetale. Tako da ljudi, ne znam šta da vam kaže. Upgrade na kolima, biće.
Kako sam zadovoljan svojom igrom u kanteru? Jako sam zadovoljan svojom igrom u kanteru. Nisam baš zadovoljan sa svojim saigračima. Mislim da trebaju malo bolje da nauče da igraju, da se pucaju pogotovo, a ne da ih stalno ja kerujem u svakoj partiji. Ali dobro, poradit ćemo i na tome, ne brinite. Pa, bili smo... Obično budemo s njegovim autom, ali bili smo na Knaufu prošle nedelje. Dođemo tako. 2-3 puta mjesečno na Knauf svake nedelje, tako da... Pa nisu, pa je sa igrači su botovi, ne razumeju oni pravi kvalitet. Ništa ljudi, gasimo se. Hvala svima što su bili. Oni što nisu, neka ga puše. I ljudi...